tata zvao te nastavnik da dođeš u školu. Šta si to opet uradio, bitango jedna? A nisam ništa, tata. Što ti je be mater ako si nešto uradio? Ma nisam ništa uradio. Pa zašto je ona zvao? Ma priznaj šta si uradio. Nisam ništa. Ma priznaj šta si uradio. Nisam ništa. Ma priznaj šta si uradio. Nisam ništa. Pa zašto je ona zvao? Pa verovatno nešto informativno, to sa svim učenicima radi. Dobro, sad ja idem do škole. Ako si nešto zajebo, jebat će ti mater. Da? Ja sam otac vašeg učenika Martina. Vi ste otac onog Nikogovića. Šta je uradio? Odraću ga kao zeca. Ne pitajte, sedite i skinite jaknu. Hoće. Biću iskren. Vaš sin ima sve jedinice, a i razbio je prozor u školi. O, majko mile, ubiću da ga. Nemojte ga bijeti, nemojte ga bijeti. Ma ubiću derište, ubiću ga i da ga bijem rano. Čekajte da popričamo ko ljudi. Slušajte, nemojte ga bijete, nego pošaljite ga vi kod mene na interni razgovor. Mara, imam da ga šutnem u orbitu. Nema ništa od šutiranja. Vi ga bolje pošaljite kod mene. Dobro, poslušat ću vaš savjet. Uradite to. Šta si to uradio, majku ti jebe? Ništa, ćale, šta sam uradio? Profesor mi je rekao da si razbio prozor. Prozor? Kakav prozor, bre? Dobro, sad idi kod profesora, ali kad se vratiš, ja da te savim ko pritku. Ide kod profesora. Lele, razbije luster, ubiću. Da? Zvali ste me na razgovor, rekao mi otac. Sedi, sinko. Slušaj, sinko, ti si pre 3 dana pocepao školski prozor. To sad mora da se plati. Ja? Ja nisam pocepao školski prozor. Nego ko je? Pa ne znam ja. Nisi ti, nije Marko, nije Janko. Pa ko je onda pocepao? Pa kako ja? Pa nisam ja to pocepao. Slušaj, bolje priznaj da si ti pocepao, da ne bismo digli veliko prašinu oko toga. Evo ko je razbio prozor. Evo, on je taj. Šta bre? Tu nema nikog.